Radnici Vranjske pošte obustavom rada priključili su se svojim kolegama širom Srbije, tako da su i oni od danas u štrajku. Glavni zahtev je da zarade radnicima koji su ispod republičkog proseka budu povećeni i neće odustati od toga. Podsjetimo da su radnici pošte u prethodnoj godini održali 11 protesta, štrajk upozorenja, a sve zbog činjenice da im je egzistencija ugrožena. Sindikat PTT Srbije u postupku pregovaranja upravo oko poboljšanja materijalnog položaja zaposlenih. Na njihovo insistiranje je održana sednica nadzornog odbora preduzeća i doneta je odluka o raspodeli drugog dela dobiti. Također su zahtevali hitne razgovore u Vladi Republike Srbije. Grupa radnika javnog preduzeća PTT Srbija obratila se nedavno Blicu tvrdeći da se novac rasipa na razne stvari, a da se plate koje su među najnižima u Srbiji ne povećavaju. Tako je pored kupovine 46 novih luksuznih automobila, plaćenih 95 miliona dinara, direktorka Mira Petrović izdvojila i 17,6 miliona dinara za nabavku 269 klima uređaja. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković sazvao je za sutra 162. sednicu gradskog veća, na kojoj će biti razmatrano 17 tačaka. Na dnevnom redu su izveštaje o radu gradonačelnika, gradskog veća, gradske uprave, gradskog pravobranilaštva i zaštitnika građana za prošlu godinu. Također biće razmatrani izveštaje o radu gradskog štaba za vanredne situacije u 2018. godini, kao i nacrt programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja grada Vranja za ovu godinu. Sednica počinje u 8 sati. Povodom nedelje škole koja se obeležava u gimnaziji Bora Stanković u Vranju, utorak je svečano otvoren savremeni kutak, učionica koja će služiti kao inovativni centar, gde će učenici raditi na istraživanju i osmišljavanju inovacija. Udruženje Naš svet, naša pravila koje postoji u okviru škole, apliciralo je projektom Savremeni kutak putem programa Odgovorno u zajednici koju sprovodi Vojvođanska banka i time osvojili drugo mesto i 30 računara kojima je opremljen kabinet. Profesor likovne kulture Aleksandar Đorjević, inicijator je ideje o savremenom kutku, mestu gde, kako kaže, učenje može da funkcioniše kao ljudsko telo. Profesorka biologije i ekokoordinator Gordana Nikolić ističe da su učenici zajedno sa profesorima organizovali Savremeni kutak, čiji je cilj unapređivanje obrazovanja i vaspitanja. Direktorka škole Suzana Mišić-Stanković kaže da je Savremeni kutak projekat koji je realizovan zahvaljujući idejama, inovacijama i kreativnosti profesora i učenika. Osnovna škola Dositej Obradović iz Vranja je aplicirala za učešće u projektu Obrazovanje za prava deteta kod Užičkog centra za prava deteta, koji sarađuje s udruženjem građana Nexus iz Vranja. Projekat se realizuje pod okriljem švajcarske fondacije Pestalozzi Children's Foundation. Škola je dobila zvaničnu potvrdu o učešću u projektu od Užičkog centra za prava deteta za period od 2019. do 2021. godine. Projektne aktivnosti obuhvataju akreditovane treninge o pravima deteta za zaposlene u školi, studijske posete za nastavnike, stručne saradnike decu, stručnu podršku i planiranju i realizovanju časova o pravima deteta, organizaciju stručnih skupova i sastanaka, obezbeđivanje resurs paketa, program razmenu u Trogenu u Švajcarskoj i mnoge druge aktivnosti.